Da li roditelji u trci za karijerom i novcem zapostavljaju svoju decu? Kako naći balans između posla i roditeljstva? Koliko se svi potresemo kada čujemo rečenicu od dece: mama nema vremena za mene, stalno je zovu zbog posla? O tome danas razgovaramo sa direktorkom Udruženja Roditelji, Gordanom Plemić, i sa Tatjanom Macurom, predsednicom Udruženja Mame su zakon. Dobro jutro, dame, i hvala vam mnogo što ste ovog jutra izdvojili vreme. A takođe pitamo i vas, gledalci dragi, da li roditelji zbog karijere zapostavljaju svoju decu? Imate na ekranu način na koji možete da glasate, a šaljite nam i na jutro.prva.rs svakako vaše mišljenje i pitanje. Ove reči koje sam ja pročitala u najavi "mama nema vremena za mene, stalno je zovu zbog posla", to su reči jedne devojčice koja je zapravo to napisala u čestitki za 8. mart. Koliko nam ove reči zapravo otvaraju oči? Pa da, kada pročitate do kraja taj sastav, vidite kako dete to sve razume i koliko shvata da njega njegova mama voli, i to je nekako suština, jer nekako mi deluje surovo kada kažemo da roditelji zapostavljaju svoju decu zbog karijere. Roditelji se na sve načine, posebno mame, trude da u stvari nekako sve odrade onako kako treba, a da posebno nekako akcenat stave na decu. Međutim, to je teško. Vrlo je teško u današnjim trenucima i mame su poprilično opterećene, i to svakako da se osjeti u kući, u porodici, a posebno kada su deca u pitanju. Tako da, taj neki balans, da li ga možemo naći, mislim da je vrlo teško i da ga danas nekako mlade mame, mi u udruženju jako puno radimo, onako nekako bih rekla, na terenu sa mamama. I ono što primećujemo kod njih, da se one nekako, svi više ove mlađe mame pokušavaju da budu samoodržive, pokušavaju da na sve moguće načine u stvari pronalaze neke poslove, upotrebljavaju neke svoje hobije za poslove, da bi mogle u stvari izaći iz tog nekog sistema gde su poprilično, nisu prepoznate kao neko ko bi trebao imati jednu dodatnu podršku kao mama, posebno mama male dece, a to je radno vreme, a to je da li možemo na neki način da dolazi do nekog dogovora kad i kako da radi. Tako da one sve više pribegavaju tome da u stvari postanu nekako same svoje gazde i da na takav način pokušavaju da izbalansiraju taj život sa decom, jer nije ni malo lako. Vi ako radite od 9 do 5, otišli ste pre 8, vratili ste se posle 7, deca imaju neke van nastavne aktivnosti, vrlo se malo vidite na kraju dana, što je u stvari onaj deo koji nije zapostavljanje, nego je prosto način kako da izbalansiramo. Gospođo Macura, kako vi mislite da može da se izbalansira ova dva, dakle, posao i roditeljstvo? Prvo bih se složila sa svim što je Goga sad rekla, obzirom da jeste užasan pritisak na majke da budu multipraktik mame i da u isto vreme dobro balansiraju na poslu i u kući. Ono što bih ja, recimo, mislim, moram uzeti i u obzir i kontekst u kojem je napisalo ovo dete sastav. Dakle, radi se o sastavu koji je nosio naziv "Moja mama". Dakle, pitanje je kako bi izgledao taj sastav da je, recimo, bila zadata tema "Moj tata". Da li bi zaista mogli, recimo, da pročitamo i da uporedimo ih, da vidimo u stvari koliko se te obaveze unutar jednog domaćinstva u stvari dele, i dobro je što, recimo, ovo dete prepoznaje da mama to ne radi iz obesti, da nije ona na silu da želi da zapostavi dete, nego da jednostavno pokušava da u okviru svojih obaveza koje ima prema poslu i u okviru obaveza koje ima neminovno i očigledno u domaćinstvu, da pokušava na neki način i na pravi način da izbalansira. A da je, na primjer, izvinite što vas prekidam, ali da je, na primjer, tema sastava bila "Moj tata" i da je devojčica napisala ovo što je napisala za tatu, mislite li da bi bilo osude javnosti kao što je u slučaju mame? Pa ja osudu u stvari ne čitam iz dečijih reči, one su najvažnije. Ne, pričam dakle, za osudu deteta. Hoću da kažem da i tekst koji se pojavio, dakle, prepričani tekst, odnosno prepričano sastav tog deteta, dobio je određene obrise u medijima. Dakle, u medijima novinari su, nažalost, postavili to u kontekst takav da žene, bilo koja, da li mama tog deteta ili bilo koja druga mama koja, nažalost, mora da radi 24 sata, 7 dana u nedelji, osjeća neku vrstu griže savesti. I zato mi je nekako onako pomalo i krivo. Dakle, mogao je ovaj sastav da se prenese sa manje senzacija, u smislu da se i ovako, ja verujem da sve te žene osjećaju inače grižu savesti zato što misle da zapostavljaju zaista svoju decu jer moraju da rade, moraju da obave određene kućne poslove i tako dalje. Volela bih da su mediji u stvari ovaj tekst preneli u kontekstu podele obaveza u jednom domaćinstvu i da kažu: evo, pogledajte koliko jedna mama danas mora da radi, da to nije samo posao, pritom se
radi o novinarki, ako sam mogla da razumem. Dakle, vrlo dobro znate kako izgleda vaš deo aktivnosti. To nije samo ovo što snimaju kamere, vi imate i pripremu za emisiju, pa razgovore sa gostima i to veoma često, pogotovo recimo istraživački novinari koji kada određene teme obrađuju, dakle zaista su involverani u sve to. Zamislite sada kako bi bilo da je taj sastav napisan, odnosno da je prenet tako da se pošalje poruka, razumimo žene danas, bilo bi poželjno da se podeli, da se dele obaveze u domaćinstvu, kako majke ne bi osjećale dodatnu grižu savesti koju inače osjećaju. Tako da u suštini, eto, i naš zadatak danas je ovde da u stvari ukažemo na to da je 21. vek doneo ženama mnogo veće obaveze nego što je to bilo ranije, da žene većinom rade, da to radno vreme je upravo onako kako je Goga opisala, a nekada i duže, znači prenosi se na neke, da kažem, aktivnosti koje imaju u domaćinstvu, ali da se nekako navik, i navike žena su se naravno promenile, zato što prosto, eto, koliko je tih obaveza samo sada nabrojano, ali je pitanje koliko su se u stvari navike naših muškaraca uskladile sa svim tim. Tako da, eto, moja poruka je da radimo na tome više da se normalizuje podela posla u domaćinstvu. Sad ćemo da se vratimo na to. Hajde da pogledamo šta su gledaoci rekli na ovu temu, na ovo pitanje. Da li roditelji zbog karijere zapostavljaju decu? Pa u nekom slučaju da. U kojim? Pa kad mlađi ne razmišljaju mnogo, pa mlađi roditelji, ne njih mislim, više razmišljaju o svojoj karijeri nego o deci. U tom slučaju da. Ne bi znao. Vjerovatno. I ja sam to radila. Tek sada sam svesna toga, ali šta ćete, život... Život nas nekako navede na te materijalne stvari umjesto da se bavimo svojom decom i njihovom dušom i našom dušom. Ne, ni slučajno. Znam samo da je jako teško uklopiti to sve, ali svaki pravi roditelj zna način na kako da to uradi. Znači, to je tolika floskula i jako se ljutim zbog toga. I ja i moj suprug smo imali svoje karijere i vrlo smo brinuli o svojoj deci. Čovek ne juri za novcem, nego juri za sredstvom da toj deci obezbedi lakše i bolje školovanje, lakši i bolji život, pristup sportu, pristup aktivnostima za koje sve treba novac. Znate, i onda je sad lako reći, imate ono mislioce koji sede i prave se pametni i pričaju o tome kako, da, ovaj je uspešan i zapostavio je decu. To nije istina. Nije istina. Ja sam podigla dvoje dece, jako mi je bilo teško da uklopim i karijeru i da budem dobra na poslu i da znam, da učim, da to sve bude, a sa druge strane da naučim moju decu pre svega školskim aktivnostima, životu, lepom vaspitanju, kulturi, svemu onome što je bilo potrebno. Znači, jako se ljutim kad čujem da li roditelji zapostave decu zbog karijere. Da, ima svega, da. Može se reći da pa ne, konkretno, ne znam da li zbog karijere ili više iz razloga zato što nemaju neki odnos i komunikaciju generalno između sebe. Mislim da tu nije karijera u pitanju najviše. Mislim da je generalno odnos je bilo danas poremećen što se tiče roditelja i dece. No. Da. I smatram da bi roditelji trebali više se pozabave decom i da bi trebali da više razgovaraju sa svojim decom. Gordana, da li je zapostavljanje prejaka i preteška reč? Šta zapravo znači zapostaviti dete? Preteška reč, mislim, baš evo nekako kad pričamo, svi ovako čini mi se da se nekako u vetar baci u reči kako kome nešto to padne na pamet i u stvari ono što nam je kao mama, ne znam kako mi gledamo u stvari jednu ženu, šta bi ona trebala da radi i ko je ona i nikako da promenimo taj stav da, evo malo pre pričamo tu sa Tanjom, da smo mi svi živa bića, imamo svoje potrebe i van roditeljstva i to je potpuno u reči. Ono što sigurno nekako kada, stalno kada pričamo o rađanju, kada pričamo uopšte o deci, o nekoj mami, stalno je ona na njoj ceo teret tog nekog nedostatka čega god u roditeljstvu i prosto ne dozvoljavamo da ona na neki način ispunjava i neki svoj život na druge stvari. To da li će mama biti kući ceo dan sa decom ili će mama biti sat vremena sa decom je potpuno, važno je da se ti
sat vremena nekad znaju da budu mnogo kvalitetniji nego ceo dan koji će da provede. Ali ono što je, mislim da je jako važno, što moramo razumeti, trebamo biti podrška da roditeljstvo u Srbiji, nikako ne postoji ta neka sistemska podrška u smislu dajte da vidimo, možda ta mama želi da radi, možda nema ni izbora, možda je to prosto, možda ona ne želi, ali nema izbora, mora. Ali da joj se dozvoli, ne znam, da ne radi treću smenu, da ne radi neke smene gde će njoj dodatno još da bude otežan taj pritisak tog nekog viđanja i rada sa decom. I mislim da nekako uopšte ne razmišljamo dublje kada pričamo o roditeljstvu mamama, nego su to neke floskule koje izbacujemo, eto tako, čega se setimo i šta nam je najjednostavnije. Tatjana, da li, eto, pričamo uopšte roditelji? Ne, u ovom slučaju je bila mama u pitanju, devojčica je napisala da je mama, ali da pričam uopšte, i otac i majka. Neki zaista mnogo stavljaju fokus više na karijeru nego na roditeljstvo. Tako, bar delo je, puno primjera smo čuli, gledali smo razne i filmove i serije, ali su svakako bazirani na nekim životnim pričama iz inspiracije i života je izašla. Kako da se u takvim situacijama nosi, ili ako je situacija da prosto jedan roditelj daje akcenat više karijeri, a drugi ne? Ja se plašim da ono što mi gledamo, ili ako se radi o takvim pričama koje se slušaju, gledaju kroz, ne znam, filmove i serije i tako dalje, da su to pojedinačni slučajevi koji samo skreću pažnju, onako zanimljivi su široj javnosti da ih prati, ali da u suštini ni jedan roditelj koji se odlučio za to da postane roditelj ne zapostavlja svoju decu namerno. Dakle, ako se i dogodi to da se zapostavlja, to su uglavnom onda iz egzistencijalnih razloga. Dakle, nizak životni standard nekada mnoge roditelje dovodi u situaciju ili da rade dva posla odjednom ili da rade produženo radno vreme ili nemaju izbora, prosto nemaju ili rade nešto samostalno. A da li se i to može zvati zapostavljanjem ukoliko taj roditelj novcem koji zaradi detetu plaća sportiće, jezike, možda ne provodi vreme sa njim, ali mu opet pruža mogućnost da prosto se razvije. Ja opet ne bih rekla da je to zapostavljanje, zato što je malo pre Goga rekla. Ko garantuje nama da oni roditelji koji recimo su u prilici da ne moraju da rade na ovaj način kao što smo mi opisali, u stvari provode to vreme kvalitetnije sa svojom decom. Dakle, i deca ta moraju da nauče šta je život i da će sutra verovatno i oni biti u situaciji da balansiraju između rada i roditeljstva i u tom smislu nije uopšte pogrešno da se dešava ovo što se dešava. Dakle, danas žene, obzirom da je tema su nekako mame, da kažem, povodom ovog teksta, dakle, danas žene rade, što nije bio slučaj pre par desetina godina unazad, rade mnogo više nego što su ranije radile svakako, nemaju podršku u smislu baka, deka, servis, ne samo žene, nego i muškarci, znači roditelji uopšte nemaju podršku zato što se i taj radni vek nekako produžio i bake i deke koje su nekada izlazile u susret i bile snažna podrška roditeljima u tom smislu da mogu da balansiraju lakše između rada i roditeljstva, danas još uvek rade. Tako da, ja bih samo da volela da nekako svi radimo na tome da se taj osjećaj krivice koji svakako sigurno postoji kod roditelja što je moguće više smanji. Kakva je uloga poslodavaca? Ogromna, ali je uloga države značajno veća. Dakle, poslodavci i zakoni, odnosno zakoni naše države još uvek, dakle, oni su, država je posebno u poslednjih nekoliko godina osmislila pakete mera podrške u ranim periodima roditeljstva. Još uvek nedostaje taj logistički deo koji se odnosi na to kako ćemo mi da napravimo balans između rada i roditeljstva, posebno kada su deca predškolskog uzrasta. Imamo i obaveze prema zakonu da ih ne ostavljamo same kod kuće, da ima nekih, da kažem, obaveza koje mi takođe moramo kao roditelji da ispunimo. E tu država čini mi se da nije još dovoljno promislila mere podrške koje bi mogle da se uzmu u obzir. Recimo, ovo je jedna od mera, je radno vreme. Zatim, podrška poslodavcima koji bi možda vratili ženu na posao ili bi zaposlili ženu, a da imaju neki način da se motivišu, da se naprave veći broj vrtića, usluga recimo za decu koja su školskog uzrasta, a u tom, da kažem, u osnovnoj školi pa recimo do četvrtog razreda, znači da svaka škola recimo ima obavezan dnevni boravak u kojem će se između ostalog one obaveze koje su takođe prenete na roditelje završavati u okviru škole, da imaju siguran topli obrok i tako dalje. Tako da država u tom smislu bi bila mnogo veća podrška nego bilo koji poslodavac i prosto bi morali da vodimo računa i o tim, morala bi da vodi računa i o tim detaljima.
Gospođo Plemić, mi smo inače i postavili temu roditelji. Uopšte, uhvatili smo se za ovaj primjer jer je on bio nekako povod, ali zato sam i malo pre postavio pitanje i dame i muškarci kada su u pitanju koliko ko se fokusira na karijeru. E sada, čuli smo i šta su gledaoci i građani naši rekli. Evo, jedna gospođa je rekla, tek je sad jasno da smo na neki način možda zapostavili, da parafraziram sada šta je rekla. Tek je sad jasnije, posle nekog vremena. Da li smo mi svesni u tim nekim situacijama da možda postoji način da ipak više vremena posvetimo ili možda kvalitetnijeg vremena posvetimo našoj deci? Da, a znate kako, kad postajete roditelj, nemate vi neki recept šta se tu radi ni uputstvo. I vi svako... U hodu ide. U hodu, ali bukvalno ide sve u hodu. Svako od nas se trudi da na najbolji mogući način ispuni tu svoju dužnost roditelja ili tu svoju želju ili tu svoju volju. Neko je postao roditelj vrlo mlad, neko u nekim kasnim i to su različiti izbori i različite situacije u kojima se nalazite. I onda rastete zajedno sa decom i u nekom trenutku ćete reći, evo ja sad, moja deca imaju dosta godina i odrasli su ljudi i mogu da kažem ispali su dobri, ali možda bi bili još bolji da sam ja neke odluke donosila na drugačiji način. I znači iz ovog ugla mogu da kažem možda sam trebala ovo i ono. To prosto nema mesta tome. Uvek ćemo pogrešiti, uvek ćemo nekako doneti neke odluke za koje ćemo se misliti. Tako i ovo. Posao. Nekada je nekome nametnuto da radi neki posao u kom je, ne znam, 10 sati, pa će u nekom trenutku možda pronaći nešto drugo ili naći neki način. Ali mislim da svaki roditelj, generalno, kada pričamo uopšteno, na najbolji mogući način koji može da da od sebe, on pristupa i roditeljstvu, i poslu, i svojoj porodici, i svemu onome što može. Vrlo su važni ti dogovori unutar porodice, kada već pričamo o tatama, mamama i tako dalje. Ali ono što nikako ne smemo da zaboravimo, da je sve veći broj jednoroditeljskih porodica. I da te jednoroditeljske porodice predstavljaju mama i deca, vrlo često nemaju pomoć ni finansijsku u smislu od drugog partnera, ali ono što je još značajnije, nemaju pomoć ni u tome da tata u stvari, bez obzira što su razvedeni, brine o deci. I to je nešto, nekako, trebamo to u javnost mnogo više o tome pričati u smislu da ste roditelj zauvek bili razvedeni ili ne, i to je jedna podrška i pomoć. Tako da, ako gledamo sada recimo na ovu mamu koja je sama sa decom, njoj je to sve puta dva ovoga što pričamo kada ste tata, mama i da li ste podelili poslove ili niste, tu ste makar nešto i podelili, a u ovoj situaciji niste ništa. Da, danas ste ovde da nekako razložimo probleme zaposlenih mama, odnosno roditelja. Udruženje Mame su zakon se trudi da sve te probleme nekako stavi državi onako na videlo, pa malo pre ste rekli šta je sve potrebno. Da li se radi na tome? Radi se na tome, a ja bih evo u okviru tih obaveza koje se odnose na podelu posla istakla na jednu zakonsku odredbu na kojoj mi radimo. Jednu od mnogih, ali ova je recimo u kontekstu ove priče o kojoj danas razgovaramo možda zanimljiva, jeste da se omogući partnerima žena koje rade da preuzmu brigu o novorođenčadima. Nakon što ta beba napuni 3 meseca, određena grupa žena ima pravo na to. To su žene koje su zaposlene i imaju ugovor o radu sa svojim poslodavcima. Međutim, one žene koje samostalno obavljaju delatnost kojima je jednako važno i da održe taj posao aktivnim. Znači mame preduzetnice. Tako je, mame preduzetnice. Kao i one žene koje rade na nekim nesigurnim poslovima koji su, recimo, ono što je možda javnosti najpoznatije, privremeni i povremeni poslovi, oni recimo nemaju mogućnost da prenesu tu takozvanu brigu o detetu na negu deteta, u stvari. Porodinsko. Ne porodinsko, nego baš negu deteta. Dakle, to je onaj drugi deo odsustva sa posla. Dakle, nemaju mogućnost da to prenesu na svoje partnere. A recimo, ovoj grupi, posebno ženama preduzetnicama, je recimo ta odredba da se izmeni i jako važna. Dakle, na tome se sad trenutno radi, ta će izmena uskoro ući u skupštinsku proceduru i izmenit će se, da kažem, dobro je što će se to dogoditi. Međutim, od 2018. godine, kada je ovaj zakon stupio na snagu, do danas, dakle, to je postojao objektivan problem sa ženama koje samostalno obavljaju delatnost, zbog kojih su većinom donela odluku ili da privremeno zatvore posao, ili da ga trajno zatvore, i jedna i druga opcija nisu dobre ni po privredu ove države, niti su dobre za ekonomsku sigurnost same žene koja se odlučila za to da samostalno obavlja neki posao, ali eto, to je jedna od mera koja bi mogla da bude, koja će se, eto kažem,
angažmanom raznih udruženja, ne samo Mame su zakon, dakle, će se ova mera izmeniti. I to je stvarno dobra vest, ali sa druge strane ali opet, se žene pitaju zašto se čekalo. Ne samo to, toliko. Nego šta je sa periodom nakon godinu dana. Dakle, mi jako često, ja pogotovo, dakle, veoma često govorim o izmenama zakona koji se odnose na prvih godinu dana. Dakle, mi kao roditelji, makar zakon tako kaže, imamo obavezu da brinemo o svojoj deci do 18. godine. Dakle, gde su ostale podrške države koji prevazilaze taj period od godinu dana? Gde je sigurno mesto u vrtiću, gde je dnevni boravak u školi, gde je fleksibilnije radno vreme. Dakle, gde su te mere podrške, jer nije samo briga o detetu tih prvih godinu dana. Tad je u stvari stres najveći, posebno roditeljima koji prvi dobijaju svoje prvo dete, nemaju pojma gde se nalaze, ne znaju šta im sve treba. Sve im treba u prevelikim količinama, možda ne znaju ni to da dobro procene. Ali u suštini, kako vreme prolazi, nije ni čudo, ona izreka, ne treba da nas čudi, dakle, malo dete, mala briga, pa velika deca veća briga. Sigurno, evo, Goga ima malo veće decu, malo stariju decu od moje, ali to je tačno. Dakle, evo, kako vreme prolazi, obaveze su potpuno drugačije. Vreme koje morate da odvojite i način na koji da se organizujete u tom vremenu, ta logistički moment, u smislu vodi dete na sport, vodi dete na dodatni engleski jezik, drugačije, vodi u školu, vodi na engleski. Postoje komplikovanije što se tiče i vremena i financija. Baš sam htio da vas upravo to pitam, da li ste baš uvod kada je malo dete ili veće dete, je li teže izbalansirati sve obaveze? Kako nije, ovo sada sve Tanja što je pričala, i kada vi nemate tu sistemsku podršku, onda ste vi dužni da posle tog posla, kako kažem dužni, ali ja to nekako tako da kažem, da vodite decu neke ostale van školske aktivnosti, da se brinete u stvari ko vam je čuvao decu, da li postoji boravak, da li možete u vrtić, da li je to privatni, kako ćete da plaćate, svašta se, prosto vam je i finansijski i fizički, kako god hoćete, organizaciono mnogo komplikovanije. Deca rastu, tu su nekako i njihove potrebe potpuno drugačije, gde način na koji ćete im prići, da li sad, ne znam, ulazite u pubertet. Mislim da recimo taj deo puberteta, o tome niko ne priča, to kao da ne postoje na ovom svetu, a prilično i roditeljima, mi u udruženju jako puno radimo sa roditeljima, baš onako na terenu. I nekako čini mi se da kada dođe u pubertet, onda tek ga ih udare u stvari mnoge stvari i mnogi komplikovane situacije sa kojima oni ne mogu da se bore i onda se nekako jave za pomoć i tako dalje, a čini mi se da mi u društvu ne pričamo o srednjoškolcima, ne pričamo uopšte o tom delu kao sad to su neki veliki ljudi. Tako da mnogo je tu nekako, čini mi se, problema, ali mi još uvek kao društvo roditeljske probleme vrlo nekako čuvamo za sebe, bojimo se nekako i da ih izbacimo na površinu, da ne bismo dobili ovakve osude, da nismo dobri roditelji, da zapostavljamo svoju decu, da se sve nešto žalimo šta nam pali, i mislim da je to isto tako pogrešno. Trebamo promeniti tu svest, jer mi smo danas izgubili ono selo, onu podršku koja nam je bila potrebna, koja nam je potrebna u stvari da bismo odgajili jedno dete. To su pre bile, ne znam, bake, deke, komšinice, drugarice i tako dalje. Sada se to promenilo. Sada naše to selo su više onako neki nepoznati ljudi, stručnjaci neki oko nas, koji bi nam trebali pomoći, a mi još uvek nismo promijenili ovaj naš setting da trebamo nekako to da iznesemo na površinu, da stvarno kažemo ja jesam roditelj, ja sam roditelj na najbolji mogući način, ali mi je potrebna pomoć. I onda kada bismo svi to nekako glasni, čini mi se da bismo onda nekako imali povod da menjamo, da znamo tačno šta je ono potrebno, što bi država svakako trebala da se uključi. Ovo što sve Tanja kaže su neke osnovne mere, mislim da ih odavno trebamo imati, ali možda bi se iznenadili šta je to još što nas muči, a u stvari nekako ne smemo da izgovorimo, da ne bismo dobili neki epitet koji nije baš... Evo jedna mera koja je relativno skoro bila, o kojoj se govorilo u javnosti, bila je najavljena vrlo pompezno, neposredno pre nego što će biti nova godina, dakle u duhu tih novogodišnjih obećanja, odnosila se na produžetak porodiljskog odsustva i odsustva radi nege deteta. Dakle, to bi mnogo značilo zaposlenim ženama, zato što one imaju zaista de facto problem prilikom upisa dece u vrtić. To nije stvar da naše žele da budu dve godine na porodiljskom odsustvu, nego ne može da upiše dete u vrtić, jer postoje neka ograničenja koja nadovezuju se na te njihove obaveze. I u tom smislu, dakle, ako ona mora, ne znam, da upisuje dete, odnosno oni moraju da upisuju dete u maju, a dete de facto kreće u vrtić u septembru, a njoj se neko porodiljsko, odnosno nega deteta završava u junu, šta će da radi? Dakle, ona mora da se nekako, tu država mora da, i da ne odustaje, prosto čak i kada dođe u priliku da donesu neku meru, ja sad vidim da se oni kolebaju dosta i to mi onako nekako smeta. Kako ne prepoz
prepoznajete da zaista je to jedan ozbiljan tehnički problem koji porodice u Srbiji imaju. Ne mogu da se organizuju, moraju dodatno da plaćaju i angažuju ljude na par meseci da bi mogli da premoste taj period. Pa jeste, i to angažovanje nekoga niste sigurni koga ćete, jer mi nemamo čak regulisanje tu priču o babysitting servisima, ni to nemamo ni kao zakonski, ni kao zakonsku meru, niti znamo ko u stvari to drži, tako da to uopšte nije jedna zgodna stvar. Mi znamo ko zapravo time sme da se bavi, očigledno svi. Jeste, uopšte nije regulisano zakonom u stvari kod nas ta priča o babysittingu. Hajde da vidimo šta su gledalci rekli na pitanje da li misle da roditelji zbog karijere i zapostavljaju svoju decu. 83% reklo da, 17% je reklo ne. Eto, kratko samo, je li vas iznenadilo ova broj? Pa, mene nije iznenadilo, zato što mislim da opet nekako ono što smo rekli malo pre, onako malo više na pamet, pričamo uopšte šta jeste zapostavljanje, šta niste, šta nije. I nije me iznenadilo. Mislim da ovako razmišljamo u globalu i to je ono gde smo svi dužni, kada je javna reč u pitanju, svi smo dužni da menjamo ovakve odgovore. Pa volela bih da me iznenadio, ali nije. Hvala mnogo što ste danas bili naši. Hvala vam.